Zahvaljujem se, gospodine predsedavajući. Pre svega, moram da kažem da smo mi u Demokratskoj stranci dobili, kao i ostale kolege poslanici, predlog zakona o ministarstvima u kojem zaista nema previše elemenata da se kaže bilo šta što je kritički. Međutim, pošto smo i mi dosta vredni kao jedini opozicioni poslanici, pronašli smo neke stvari za koje smatramo da nije dobro da budu u ovom predlogu zakona. Naime, ja moram prvo da se osvrnem na učestale izjave predstavnika većine da u medijima naročito, da je ovo najmanja vlada u istoriji koja se najbrže formira. Ni jedno ni drugo nije tačno, a moram da kažem istine radi da predlog ove vlade da ima toliko ministarstava je za jedno ministarstvo manje nego vlada Mirka Cvetkovića, ozloglašenog Mirka Cvetkovića, kako vi kažete, i to gle čuda ministarstvo za Kosovo i Metohiju. Prema tome niste se baš tu nešto pokazali u nekoj štedljivosti. Ja moram isto tako da kažem da će ova vlada biti u kojoj neće biti, poštovani građani, smanjen broj agencija, već će se uvesti novi saveti koji će novom premijeru i svemoćnom čoveku u Srbiji pomoći da i de facto, a ne samo de jure, svoje inače nepotrebne resore i ministre spakuju u džep i da kroz sistem saveta i kancelarija za najbrže odgovore i pisanje saopštenja vlada ovom državom. Inače, ovo je prvi put da se u bilo kom zakonu o ministarstvima u ovoj zemlji ili o vladi navodi da ministarstvo finansija pomaže naučno-istraživačke organizacije i da ih po tom osnovu kontroliše. To nikada nije bilo i nije nam jasno uopšte kakve to ima veze s ovom materijom i voleli bi da dobijemo neki odgovor, da čujemo zašto ste to uopšte predvideli. Kakve veze naučno-istraživačke organizacije imaju sa zakonom o ministarstvima? Osim ako ne planirate da osnujete nove naučno-istraživačke organizacije sa ciljom da se pišu tomovi knjiga o vođi i njegovim dostignućima, pa onda da razumemo. Kakve veze, dakle, to ima sa tim? I zašto bi Ministarstvo finansija Republike Srbije radilo reviziju kad već postoji budžetska inspekcija i državna revizorska institucija? Osnivati nešto što se zove Republički sekretarijat za javne politike. Sa dve nadležnosti, poštovani građani, drage kolege. Usklađivanje strategije i zakona i davanje mišljenja na analizu uticaja zakona. Ovo naše novo ustanovljeno legitimno i legalno na Prednjačko more je odlučilo da osnuje, ponavljam, sekretarijat za javne politike. Prateći reči mandatara, ulazimo u period teških, bolnih rezova i velike štednje, ali ste uspeli da napravite sekretarijat za javne politike, istraživanje rude i gubljanje vremena. Inače, osim ovih prerogativa, ovaj sekretarijat će moći da umesto predlagača zakona vrši procenu koliko će primena zakona da košta građane Srbije, koji inače, kao što znate, svaki predlagač inače radi. I nije nam jasno, dakle, motiv zašto ste ovako nešto uopšte uradili. Pravite novo administrativno telo u godini velikih rezova i štednje. Nije nam jasno zašto. I zaista pitamo, moguće je da postoji neko racionalno objašnjenje. Inače, ja sam pogledao, u Evropi ne postoji takva praksa nigde. Inače, poznati ste i po tome da uvodite stvari koje ne postoje nigde u Evropi, pa što ne biste i ovo uradili. Inače, te stvari koje se tiču procene, analize i efekta zakona u Evropi radi ili predlagač, ili ministarstvo finansija, ili sekretarijat za zakonodavstvo. Dakle, manje više ono što se radilo i kod nas. Nije mi jasno zašto pravite novo telo. Ja ne znam kome je to palo na pamet, ali sam siguran da kada ste pravili dilove oko budućeg rasporeda ničega u vladi, onda ste odlučili da tu nekog lepo uhlebite. 100% sam siguran. A vreme će pokazati da smo bili u pravu, ali to i onako nije važno. Inače, stvarate veću administraciju, pravite kroz ovo konkretno rešenje nejasan organ, vrlo čudnog imena i čudnih nadležnosti i mislim da u tom smislu
ovaj predlog zakona ne može doneti ništa značajno, ništa novo, osim da se samo formalizuje ko će gde da sedne. Odvojili ste neka ministarstva koje su ranije bila spojena, što smo mi tražili i u prethodnom sazivu. Tada ste nam svašta govorili, najgore moguće stvari, a sada i sami to radite. I nije to prvi put i nije jedina stvar kojom se vi okitite u svojoj praksi, pa neće biti ni ovo. Inače, ja bih zamolio predlagača, ako može, nama iz opozicije, iz Demokratske stranke, da objasni, dakle, odgovor na ova pitanja. Zašto nema ministarstva za Kosovo i Metohiju? Zašto formirate novo administrativno telo? Šta će konkretno to telo da radi i zašto? Da nam kažete kakve veze imaju ovi saveti sa funkcionisanjem vlade, da nam kažete kakve veze imaju naučno-istraživačke organizacije sa Ministarstvom finansija, samo prosto da imamo neki uvid šta se htelo postići sa ovim predlogom i pored svega toga, naravno da će Demokratska stranka glasati protiv ovog predloga zakona. Hvala.